Lep pozdrav svima i evo, nekih 10 dana je prošlo i roj je uspešno uhvaćen. Evo da snimimo malo. Trajalo to nekih 10 dana, pčele su dolazile, ispitivale teren, da vide kakva je košnica, uređivale svoj, da kažem, prostor u kome će boraviti i evo, to je to. Znači zamka, evo sad je unela polen, zamka je odradila svoj posao i to je to. Inače sam stavio ovde dve zamke, jednu sam stavio dole na postelju gde su mi bile pčele, a ovo sam podigao na visinu gore nekih 2 metra, zato što znam da obično pčele vole, znači da je zamka uzdignuta na neku određenu visinu, lakše prihvataju, bar po mom iskustvu i evo, rezultat je tu. Sada ću spustiti ovu zamku na postolje tu i sačekat ću u stvari par dana da se one malo tu srede i to je inače blizu, bukvalno 2 metra razlike, tako da mislim da neće biti problema što se tiče pčela da shvate gde im je košnica, a na ovo mesto ću postaviti onu drugu zamku, tako da iako se nešto izletnica tu vraća, uzet ću samo stresti te ramove u košnicu, da kažem, koju sam premestio i ne bi trebalo da bude problema. Eto. Znači, samo na ovo mesto ću postaviti drugu zamku, izletnice koje se vrate, samo ću ih uveče pokupiti i stresti u ovu košnicu, a ova zamka će nova ostati tu na tom mestu, jer, da kažem, može da se desi da dođeš neki roj. Eto. Nije neki veliki roj, koliko primećujem. Nije to neka velika količina pčele. Inače sam, da kažem, tu kod kuće, ali jednostavno nisam primetio kada su došle. Samo sam primetio jedan dan da pčele ulaze i evo, kao što vidimo, da probamo neku da snimimo, koja unosi polen i to je znak da je možda već i matica pronela. Kažem, par dana ne treba dirati da se one tu srede. Ko ima negde drugde pčelinjak, odmah može uveče da ih zatvori, prenese na lokaciju gde želi. Ja želim da mi budu ovde u gradu, bar da imam nekoliko zajednica. Kažem, prošle godine sam izgubio obe, tako da, evo, ove godine imao sam 2 zajednice, obe sam izgubio i sada sam nadoknadio, da kažem, 50% pčelinjaka ovde. Gore u pčelinjaku samo jedan gubitak i gore sam napravio nekoliko rojeva, sad vidjet ćemo šta će uspeti, ali uglavnom nema nešto, da kažem, meda previše ove sezone, bit će nešto malo, što kažu, za čaj, ali vrlo loše za sada. Ali, kažem, nadamo se kasnije medljiki, pa ćemo videti situaciju. Evo još malo da se uživa u ovom radu. Inače su za sad mirne, stojim tu baš blizu, da kažem, možda na nekih 1,5 metra od njih i za sad me ne diraju. Eto, lepo užurbano rade. Sada će još malo za nekih 20 dana ovde da krene lipa, tako da će imati i imaće mogućnost da se razviju do zime, jer naravno ja od rojeva ništa ne računam za ovu sezonu, tako da to je to. I još šta bi trebalo uraditi, bar ja tako radim, to bi bila moja preporuka, dok je ovakva situacija kada je roj tek stigao, tu nema legla i najbolje bi bilo odmah tretirati nekim sredstvom pčele, tako da se tu skine maks varoje, da se uništi i onda uglavnom ste mirni što se tiče varoje. Eto, to bi bilo to. Evo ima i truta, evo i trut je tu. Evo ga trut. I on je tu, znači došao. Eto, to bi bilo to, kolege. Pozdrav i medno.